nama obećava da u svakom slučaju neće biti dosadno, naprotiv, bit će vrlo kreativno i uzbudljivo. Pre nego što krenemo, možemo samo da uzmemo jedan, svi zajedno, duboki udah. Da se setimo kada smo došli na ovu planetu, ono što smo uradili u momentu naše inkarnacije, mi smo uzeli duboki udah i naravno u tom prvom dubokom udahu onaj početni znak ovna je doživeo svoj primarni krik i mi kažemo da dete mora uvek da zaplače zato što izlazimo iz jedne vodene, udobne sredine majke u spoljni svet ovna i u tom delu naši disajni putevi koji su bili u vodi. Mi prvi put zapravo imamo samostalni udah koji je trenutak naše inkarnacije i taj samostalni udah, taj krik označava da smo stigli na planetu Zemlju, da smo se spustili u telo, da smo se razletili disajni putevi. Stižem 2015. godina, Lea, šta može da nam kaže šta nas čeka u narednoj godini? Potencijalno čeka nas najkreativnija godina ukoliko to sebi dozvolimo, da imamo dovoljno hrabrosti da napravimo svoj tim od 5 ljudi. Jupiter je u lavu i kaže da treba da proširimo svoj ego u poziciji sa Marsom u Vodoliji na početku godine, način da proširimo svoj ego, da izađemo van sebe, da napravimo tim od 5 ljudi gde će bar jedan do dva člana imati potpuno možda opozitne stavove i razmišljanja, ali istu misiju kao mi, što će nam omogućiti da zajedno delujemo, da podignemo svest na viši nivo i da ova godina bude zaista najkreativnija godina sa brojem 5. Šta svaki znak ponaosob očekuje tokom naredne godine? Ono što bi zovno bilo zaista negde najbitnije, ukoliko sebi dozvoli ove godine da studira ili da radi ono što voli iz potpune ljubavi i hobija, ono što bi se moglo desiti od 11. avgusta kada Jupiter iz lava pređe u devicu, da ono što je dozvolio sebi kao hobi i ljubav donese priličnu materializaciju ili posao. Šta nas dalje čeka? Šta nas dalje čeka? Pa ja kažem svim bikovima da mogu slobodno, pošto su to najsenzualniji znak zodijaka, njima vlada Venera, ljubavni odnosi su naravno ekstremno bitni, konačno je Saturn izašao iz sedmog polja odnosa, ne moraju više da budu u ljubavnim odnosima koji su možda teški, stari i tako dalje, nego je ovo vreme za nove ljubavne odnose koji zaista imaju perspektivu i što je jako bitno, lakoću. Blizanci ove godine najveću priliku imaju zapravo u polju komunikacije, što je njima inače njihovo prirodno polje i ukoliko dozvole sebi da uključe neke ljude tu sa strane, tipa komšije, rodbinu i tako dalje, možda bi od toga mogu da ispadne privatan posao. Rak je znak koji ove godine kao izazov ima strah ili hrabrost da izađe u javnost. Ukoliko prevaziđe strah od izlaska u javnost, mogao bi zaista da nešto napiše, da objavi, da kaže i da to ne samo značajno poboljša financije, nego što je jako bitno osjećaj sopstvene vrednosti. Lav je naravno pored strelca, tandem za ovu godinu, dobitna kombinacija u znaku ili u podznaku. Lav treba da radi samo ono što je njemu prirodno, da izađe na binu i da sija, a od 11. avgusta kada Jupiter pređe u devicu, sve to što je sijao će da se očituje naravno i u financijama. Gde ćeš bolje za lava? Devica ima Jupitera, ide kroz 12. i kroz prvu kuću, znači devica voli mnogo da razmišlja, onako na onaj način leve hemisfere analitički, ali preporuka je da do tog 11. avgusta se zapravo posveti snovima, meditaciji, aktiviranju desne hemisfere, jer će sve to se odraziti na promenu ličnosti i način da mogu od avgusta sebe na potpuno jedan novi način da istaknu. Vaga je znak koji će imati najveći izazov sa prijateljima, ko su prijatelji, ko su neprijatelji i ukoliko Vaga shvati da zapravo je velika vrednost prići neprijateljima i pretvoriti ih u prijatelje, da onda zapravo uopšte nemamo neprijatelja i da možemo da živimo u savršenoj harmoniji. Škorpion je znak koji treba da jednostavno prevaziđe strah od toga da, budući da će Saturn ići njima kroz drugu kuću financija,
da li ja smem da izađem iz straha da moram da zaradim za život ili ću dozvoliti da me vodi ona moja ideja da želim da se popnem na vrh sopstvene planine i ako krenem da budem planinar i prevaziđem taj strah od ponekad malo nestabilnih financija, popet ću se na vrh. Strelac je sa lavom, otprilike ovo je njegova godina. Ukoliko sebi dozvoli putovanja, edukaciju i da sve ono što radi maksimalno proširi i da u svoj univerzum uključi na bilo koji način nekoga ko će malo da ga limitira i da mu kaže kakav treba da bude budžet, vreme, financije. Znači, umjesto da strelac drži onih 20 loptica i žonglira u ruci, taj praktično Saturn koji mu je sada aktuelan u njegovom znaku, on bi mu oduzeo onih 17, ali bi sa te tri napravio mnogo više nego žungliranjem sa 20. Jarac će najbolje iskoristiti ovu godinu, budući da je sada Saturn u strelcu, što je 12. znak od Jarca, ukoliko dozvoli sebi da uđe u polje introspekcije, u polje gde puštamo kontrolu i dozvoljavamo sebi da napravimo reviziju, bar 2,5 godine unazad i da se rešimo svih unutrašnjih prepreka. Vodolija je znak koji sada ima Jupitera u svom 7. polju odnosa, tako da je moguće da neka prijateljstva prerastu u zajednički život ili brak, ili da je potrebno u prosto ljubavni život uneti neke novine, ali u svakom slučaju polje odnosa će biti naglašeno. Ribe imaju, kao što je Jarcu strana, možda puštanje, ribama je puštanje lagano, to je znak okeana, ali ovde zapravo treba da stave određene granice, jer ako dozvole sebi da stave granice, to je kao posuda gde voda može pravilno da se oblikuje, i ako priznaju i dozvole da je vreme bitna kategorija, imaće neverovatan uspeh u poslu i izlasku javnosti.